sa predsjednja ručine, evo sad ću ulaziti. Znači, palit ćeš redovno, a? Ajde, evo ja, sve ćeš morati zaustaviti. Thank you.
Halo, Željko, Vujak ovdje. E, pa htio sam da pitam za smjenu, da li mi je nekoga obezbedio za 45, 670 ovaj voz. A u koje mjesto, je li u Jajince ili gdje? Ostružnica, dobro, ajde. Je li nadzornik Makiš? Je šef je ovaj Gujak, pa htio sam nadzornika da čujem samo. Evo me u Vrčinu. Strašno, nije mogla skretnica nekad tamo u Malo Ivanče da se okrene i onda da skoči. Ja išao do Male Krsne. Noće... Ušao sam u 9.35. A imao sam, prešao sam. Pa zato što bi imao problem tu oko smene, oko... Dok mi dođe, ne bi ceo dan se dovukao. Janko. Gojak, jel možeš da mi pošalješ smjenu u Jajice? Aha. A čuo sam se, ali nije bio sad trenutno gore da bi se javio saobraćajac. Kaže... Da. Kaže da je nešto Ostružnica, pa ja bi volio u Jajice, ako bi mogao, znaš. Ako može, znaš. Aj samo promijeni nek bude Jajince, ja sam u Vrčinu sad, znaš. Sad sam u Vrčinu, znači... On mi ništa nije rekao, rekao je da će da vidi za smjenu, a gdje će da bude, nije, znaš. A ovaj njegov viče... 45, 670. To je... Za Suboticu. Ajde i vidi ako može ikako Jajice, da ne idem tamo, brate, mnogo mi. Ajde.
Alo. Reci. Pa. Aj, samo nek me čeka tamo kombi kad dođem, znaš. E. E, važi, ajde da čujemo se. Reci. Aha. Važi. Pa tako. Da. Važi. Važi. Dogovoreno. Ajde, čujemo se. Spet 670. Hello.